Jer u redu za slike, možemo da pređemo na izjave. Može. Niste li slovite? Izjave će davati selektor Mitrović i Tadić. A, hoće. Kakav šok je. Mislim, vremenski. Ladno, bre. Samo, bre, vruće, toplo oko srca. Ovo smo se smrzli. Op, op. Op, op. Jači. Dođite, dođite. Dođite, stiži, stiži, stiži. Dođite, dođite. Ajde, ajmo. Aj samo brzo, me. Ajmo, dva, tri pitanja i da idemo. Selektore, da li ste se utisti smegli, o čemu sada razmišljate posle istorijskog poslale, čestiti velike? Ništa, čekali smo da se vratimo u kući, evo, dočekali smo, Bogu hvala, sve je u najboljem redu, atmosfera je odlična, mislim da sve što je urađeno je zasluženo i Srbija ima pravo da slavi. O čemu sada sanjate? Dodem kući, dodem do kuće. A u Kataru? Previše bilo, ovaj... i pritiska i svega i rezultata i igre, ali najvažnije je da smo reprezentovali našu zemlju na najbolji mogući način. Rekli ste nema limita. Rekli ste nema limita. Pa mislim da nema limita. Što se ekipe tiče, igrača, pred njima tek predstoji lepa budućnost. Hvala najlepši. Hvala. Pitajte malo njih. Pa. Ne moram da. Ajde, ajde. Vi ste sve rekli. Da. Pa dobro, ajde. Kako rivale vi žentujete? Pa ima vremena, prvo da proslavimo, pa ima vremena do, do izvlačenja, tako da ne razmišljamo tome uopšte. Da proslavimo večeras i pa vidjet ćemo. Prešli ste na ofenzivni fudbal, šta je uticalo na to? Selektor. A sad mora da me hvale. Ja, da, šta je uticalo? Selektor je uticalo na to, mislim da. Da je dovoljno novo energiji, da. Dovoljno novo energiji, dovoljno nešto novo, nešto što nismo imali, tako da velike zasluge za njegove sigurno, tako da izvukao najbolje iz svakog igrača, napravio tim, napravio kolektiv, tako da, mislim, šta da kažem, jedno veliko veče i mislim da vidimo i daj nam jednu motivaciju da guramo i da znižemo nove uspehe. Mitre, godinu dana od onog penala sa Škotima do gola u Lisabonu, da ti je neko pričao, da li bi mu verovao? Pa ne bi sigurno, to je fudbal, to je život piše romane, tako da ovo je sigurno jedna lepa priča koju ću da pamti, jedna lepa stranica u mojoj karijeri i u životu, tako da je nešto što sam naučio sam mnogo, tako da šta da kažem, jedno lepo veče i teški godinu dana, mogu da kažem, sigurno tog prošlog penala, evo, sve se vratilo, sve se naplatilo i više, tako da. Sad ide lepih godinu dana priprema za Katar. Pa, baš tako, sad ide lepši period, ostvarili smo ono što nam je bio cilj, a naravno sad postavljamo nove cilje, trebamo da uživamo u ovom i da se pripremamo polako za ono što predstoji. Jesam, mnogo lakše mi je bilo večera da spavam nego prošli put. Pevali ste pra Brazil da želite. Da li imaš još dve selekcije onako koje su ti na srcu da odmerimo? Ma možemo da igramo sa svima što se mene tiče, sa selektorom, s ovim ekipom, s ovim mentalitetom. Možemo sa svima da igramo. Mi želimo da igramo sa svima. Želimo da igramo sa najboljima, da se nadmećemo. Pa da vidimo dok možemo da guramo. Hvala svima da čujemo. Ajde, uću, evo. Slušane čestitke, zaista velike. Pričali smo malo čas. Samo pričali smo malo čas, svi kažu selektor je doneo tu prevagu, šta je po vama bilo krucijalno? Pa jeste, sigurno da je to krucijalno, tako da treba istaći selektora, naravno i stručni štab, mislim i ljudi s kojima se okružuje, mislim da je stvarno zadovoljstvo vidjeti bivše igrače, Čumi, Đorović, Živković, Drulović, tako da sigurno i da to mnogo znači, ali mislim da, eto, da se vidi uticaj selektora i da igramo, nebitno nam je proti koga igramo, proti svakoga ćemo dominiramo i da pobedimo, tako da eto, drago mi je zbog toga. Mi smo odavno jedan. Pa jeste, mislim da nam je to falilo u prošlosti, da smo nekako
previše razmišljamo o drugima, ne razmišljamo o sebi, tako da eto, sad napokon razmišljamo samo o sebi, ne interesuje nas ko je na protivničkoj strani, tako da je, eto, zato je i pala ova druga, zato su i pali, zato su i pali velika ekipa napokon. Imamo novu izreku, fiksizam za ovu igru, za ovo, kako ti se čini ta izreka? Pa mislim da je lepa, tako da je, tako da je baš lep izraz. Da, obzirom na sve dobro što si uradio u prethodnom periodu i godinama za reprezentaciju, da li očekuješ da se neka tebi prepeva pesma kao Mitru? Ma, ne razmišljam o tome, tako da najbitnije je da mi pobeđujemo, tako da, da su momci zreći zadovoljni, da, da može narod da se ponosi sa nama i to, to, naj, to je najbitnije. Daleko je, daleko je to, eto sad, pa da, bilo bi lepo, tako da, što je veći protivnik, to je bolje, tako da, nadamo se da će tako biti. Pa bilo bi lepo, nadamo se, što jači protivnici, tako da ima još vremena da razmišljamo o tome. Tešili ste Ronaldo da utešite i Messi, ali pa bilo bi lepo. Da li ste da asistent u kvalifikacijama, da ste asistent u pa dobro, mislim, asistencije su moj zaštitni znak, tako da, eto, drago mi je zbog toga, ali to je i način na koji ekipa igra, tako da mislim da je to najbitnije, da kada ekipa igra dobro, da i svakom pojedincu lako je dođe do izražaja. U odnosu na pre 4 godine i plasma na Rusiju, da li tebi deluje da je ovo superiornije s vaše strane? Pa drugačije, mislim da je eto, i ono vreme stvarno smo bili fenomenalni kao grupa, kao kolektiv, tako da i sada isto, eto sad igramo možda ofanzivnije, tako da, ali nema veze, mislim da je jedno i drugo pohvalno, najbitnije je da idemo na velika takmičenja, tako da najbitnije je kontinuitet, evo drugo svetsko prvenstvo za redom i to mora da postane normalno za Srbiju. Koji su dometi u Kataru Srbije? Pa mislim da je sve moguće, da može ekipa sve, tako da treba samo postepeno, korak po korak. Hvala svima, to je to. Hvala. Hvala.